Ok, dakle, Bojan iz Kuge, band koji će nastupiti drugi na prvom danu Metal on Salt festivala, pa da saznamo nešto više o samom bendu. Pa Kuga postoji od 2003. godine, eto, znači postojimo koliko je, skoro 8 godina. Nastupali smo, bilo je dosta koncerata na kojem smo svirali i sa Tankardom i sa Udom na Exitu, ne bi sad nabrajao, i sa Ljubišom Racićem, i on je čovjek koji je svirao u Bijelom dugmetu i tako. Uglavnom, eto, trudimo se koliko možemo, pa bit će dobro, bit će dobro. Znači, nisu bitne pare, mi volimo heavy metal, to nam je najvažnije, i eto, zato se i bavimo muzikom. Večera ste jednim onako lepim povodom da kažemo, dakle, album, promovišete album Najcrnije noći, da čujemo nešto malo više o albumu, prethodimo i jedno demo izdanje s sličnim pesama i tako dalje. Pa jeste, eto, tek prvi album, ono, iako smo tu dosta dugo na sceni, ako možemo nazvati uopšte da postoji scena, ovaj, kod nas u zemlji, ali eto, tek sad prvi album 2011. a do 2003. postojimo, šta da vam kažem, težak je put, ali isplati se na kraju. Da možemo da očekujemo od toga albuma? Pa od albuma možemo da očekujemo, znači, promociju po Srbiji i šire, Bosna, Bugarska, vidjet ćemo, još neke zemlje su u planu, pa koliko bude, bit će koncerata. Znači, ja ne mogu da garantujem, vidjet ćemo da bude interesovanja za nas, tu ćemo svirati i gledat ćemo što bolje da sviramo na svakom koncertu i to je to. To je jedini pravi put. Šta preporučuješ da se konzumira uz album dok se sluša? Pa ne znam, znaš kako, ne bi sada kvarim omladinu, ali ono neko pivo da se popije, to je sasvim fino. Ne bi trebali da preteruju ljudi, ali taman neko pivo da se popije, to taman dođe ovako legne na slušanje, što se kaže album. Čime se Kuga bavi u slobodno vreme? Pa eto, bavimo se malo sportom, malo zaposleni smo ili još studiramo ili idemo u srednju školu, imamo još jednu gitaristu sad novog u bendu, tačnije drugog. On ima 16 godina, on još ide u srednju školu, tako da eto, svi se različitim stvarima bavimo, pored muzike. I poruka za neke fanove, naravno, koji nas gledaju? Fanove, znači, ostanite uz heavy metal, iako nema para, iako nema nekih, znači, nekog velikog medijskog i nije ispraćeno to, ali uglavnom to je se radi zbog srca, iz duše, i zato to i radimo. Eto, to je najbitnije. Dakle, bio je Bojan iz Kuge, a mi nastavljamo dalje.